Jelena, dobro večer. Kako je zgodna, Bože, šta je ovo? Da znaš da imaš jako zgodnu ženu. Dobro večer, Ana, dobro večer svima. Zdravo. Zdravo, kakva si? Možda da se smesiš, ja sam odlično, kako si ti? Odlično, hvala. Žao mi je što smo čuli lošu vest večeras i želim da izjavim saučešće porodici Janjuševoj. A što se mene tiče, ja se generalno osjećam super pozitivno. Ove raspoloženi smo, čekali smo ovaj ulazak, bili smo pripremljeni dobro, psihički sve smo spremili, tako da odlično se osjećam. Kao što sam rekla sada, mnogi su se pitali, pa hajde ja tebe da pitam pre nego što uđete. Da li je Ivan isti kada si ti pored njega ili nije? Pa isti je. Definitivno je isti, s tim što sada kada ja budem bila sa njim, bit će mu mnogo lakše, zato što je u prošloj sezoni imao nekakve svoje momente kada je tako klone duha.